Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Teško je voleti, a još teže ne voleti, a najteže je naći voljeno koji te voli. Poštovani gledaoci, pred nama je još jedno novo druženje u kojem pričamo o književnosti, modi, slatkišima, malo ćemo i do Banovaca, a slušamo i dobru muziku. Duša se ne pobeđuje oružjem, nego ljubavlju i blagodarnošću. Ovo su naše večerašnje priče. Veseli muzičari. Poezija, eseji i pripovetke, slikarka. Udruženje građana Banovci. Za sve vaše prilike tu smo da zasladimo. Kreatorka, modna blogerka. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Be Babulous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Ja sam Hajrija Ramadani, žrtva porodičnog nasilja. Žene, nemojte da trpite nasilje. Ako imate bilo koji problem, obratite se Udruženju žrtava nasilja Hajr. Poštovani gledalci, Bojemi su sa nama. Goran Divnić. Gorane, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našli u ime benda. Jeste svi iz Beograda ili ste se skupili ovako i sa strane? Uglavnom smo iz Beograda i bliža okolina. Dobro, evo da nas upoznate sa članima benda. Evo ovako, sa moje leve strane kontrabasista Dule, klarinet svira Dejan i Vladan svira harmoniku. Gde možemo da vas slušamo, gledamo? Pa mi smo u Zemunu već duže vreme. Mogu li da kažem objekat? Normalno. To je restoran Gurman. Već smo duže vreme, 6-7 meseci tamo i uvek ste dobro došli tamo da nas čujete. Dobro, pio sam, odlična je hrana. Sjajno, odlična klopa, odlična atmosfera. Pogotovo kad smo mi tamo. Od srede do subote. Pa mogućnosti može pevačica ili bude koleginica ili ne? Pa ako baš mora, tu je. Ako insistirate na tome, bit će kad dođete. Šta se svira, šta ovako najviše volite? Sviram, sve? Sviramo uglavnom skladarijski profil muzike. Sviramo narodnu muziku, staru, no lepu. Ovu poslednju produkciju izbegavamo iz tehničkih razloga, a na kraju krajeva je konfiguracija instrumenta takva da baš i ne možemo da izvedemo ovo što je najnovije. U pravom smislu reči, pa preferiramo tradiciju. To je ono što sviramo. Dobro, gosti, a ako gosti nešto zatraže, ako nešto malo novije, kako se snalazite? Snalazimo se. Ovo su ozbiljni muzičari, profesionalci, snađu se oni jako dobro. Dobro, ipak je ta stara narodna muzika. Aktualno. Da. Ponovo se vraća, što je najlepše. Već u zadnjih, recimo, par godina, ja čak imam priliku da sviram nešto što sam svirao 80-ih godina. Ponovo se vraća i jako mi je drago zbog toga. Jako. Dobro, pretpostavljam da mnogo pesama je u glavi. Mnogo. Rade se i veselja? Da, rade se ono maksimalno, baš ima ih. Što je dobro. Je li ima razlika tezga ili ne? Pa ima razlike. Nije svim ljudima isto svirati. Ima ljudi kojima je jako lako svirati. To su veseljaci, to su ljudi koji na prve taktove skaču, igraju i tako da. A ima i oni drugi koji čekaju ono sad dva vremena, pa uz aplauze, tek kasnije se otkraju. Ili od ritma? I od ritma u svakom slučaju. Dobro, ili ima malo i raspoloženi gostiju, na sve ste to navikli, malo više soka su pobili. Jeste, ali da budem iskren, ova naša muzika i ova vrsta priče poprilično elegantno zvuči i nemamo tih problema tipa malo veselijih ljudi i tako dalje u onom negativnom smislu, mislim na ono
što se popije malo više. Popije se u svakom slučaju, ali ipak onoliko koliko je to primereno celoj priči. Vama može crvena ili zelena, vladanu, doduše kolegi ne znam gde, ali kontrabasist isto može. Sve može, moglo sve može, ne biramo, ne odbijemo. Ako nije neskromno. Sa one strane nema, da otvorimo, on se snalazi. Ono sam stvarno video kod ljudi. Otvore lepo vratanca, ovako i on ima bakšiš. Dobro, znači... Naravno, malo šale nije na odmet. U Gurmanu ste, u svakoj šali ima izbilje. U Gurmanu ste, a gde još možemo da vas čujemo? Je li ima neka Facebook stranica, nešto kod Vladana? Pa nešto, ja mislim, Vladan ima da, uglavnom vodi taj naš Facebook. Mada ima nas puno nas ima na Facebooku, ali nas ima, u principu, dižu nas ljudi kod kojih radimo, kod kojih sviramo, i onda oni postavljaju sa svojih veselja. Tako je, da, tako da u principu ima i na Vladanoj stranici, a mogu da nas nađu u svakom slučaju. Drago mi da smo se upoznali. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala, u ime. Budite veseli, raspoloženi i objavite gde ste, šta ste, pa da dođemo da vas gledamo, da pevamo svi zajedno. Uvijek smo raspoloženi za to. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala takođe, hvala na pozivu. Odlazak je primljen ćuteći. U cik zore, dok spava grad. Pomagli vetru i kiši. Za posao se sprema ona. Bodreći sebe, prodiši. Prva kafa, crna i jaka, odelo ravnog kroja. Pospanih par koraka, budi i danas svoja. U firmi 12 sati, bez pitanja, žalbe i molbe, od prvog do prvog radi, za topli obrok i malo vode. Ne priča ništa, ćuti. Njeno je samo da riba. Diplomu u džep da stavi, pognute glave uz... dosta stida. Nikada je pitali nisu čemu se nada, šta sanja, i dolazili san onome ko se budi pre svitanja. U snu joj najde želja, rešena da promeni sve. Karta za Berlin, meta je njena, sloboda doziva je. Kao u svaku zoru, zvono je dugo zove. Um nestaje, telo na umoru, koferi spakovani stoje. Sunce se već na nebu ruga životu tom. Ona, u zagrljaju s njim, pronašla je novi dom. Odlazak je primjen ćuteći. A mogli su je pominjati češće, da su imali gde i kome izjaviti saučešće. Aleksandar Radaković, moji vaše gošće, poštovani gledalci, dobro mi došli. Hvala na pozivu. Dugo se nismo videli, par godina, ali evo prilike. Tako je. Da se ponovo vidimo, Art je stao iza vas, yes. Odnosno vi ste PR. Tako je, pa evo PR šta... Stavačka kuća Art, u stvari umetničkog udruženja, ako mogu tako da kažem, Arte. Nešto ćemo posle i o organizaciji, yes, snimanja. Da. Evo, recite mi, šta se novo dešava? Svašta novo se dešava. Kao Arte, mislim, imali smo jedan ogroman projekat koji smo radili, a to je film Povratak. Imali smo sad beogradsku premijeru, 21. februara se održalo u prepunom Sava centru. I to nam je možda jedan od najvećih projekata koji smo do sada radili. Pozdravljamo Predraga Jašić, i sve. Predrag Jakšić, Pazočanin, tako je. On je scenarista i reditelj filma Povratak, a Miodrag Jakšić je producent, izvršni producent filma Povratak. Ali što je možda najvažnije da kažem od svega, zato što je jedna zanimljiva priča o povratniku koji se vraća posle 40 godina u svoj rodni kraj, gde više nema nikog svog, i on je u nekoj psihološkoj dilemi da li treba da ostane u Americi odakle u stvari pobjegao, ili u stvari Srbije, u stvari selu koje je otišao, njegov matični dom i to gnezdo koje se vraća. I za njim iz Amerike dolaze trojica prijatelja, da kažemo prijatelja, koji želi da ga vrate nazad. Sad, dalje ne bih otkrivala, ko nije pogledao film, a imao je prilike, zato što je bilo u Pazovi dva puta je bilo prikazivan film, ko nije pogledao... Izuzetno posvećen. Izuzetno posvećen, tako je. Jer u filmu glumi John Savage, Michael Paré, Nick Mancuso, to su zaista velika imena Hollywooda. Morat ću Predraga da pozovem pa da dobijem neke još podrobnije informacije, ali sve čestitke, naravno, film je odličan, ja sam gledao. Šta se dešava kod vas, kod kolega, da li ima novih kolega? Pa uvijek ima novih kolega. Jer nama je izuzetno drago što je Arte se stvari probio na taj neki, na to neko kulturno nebo, da kažem, da svakodnevno imamo pozive, posete, pozive za saradnju. Sada sarađujemo u stvari Miodrag Jakšić, koji je inače direktor izdavačke kuće Arte, odnosno umetničkog udruženja, postao predsjednik Matice iseljenika Srbije.
I to nam je u stvari jedna divna veza kako sa našim ljudima koji su ovdje u Srbiji, koji su i umetnici, tako i sa svim ljudima u dijaspori. Jer imamo i u dijaspori dosta naših i slikara i umetnika i pisaca koji žele da ostvare tu saradnju sa matičnom zemljom. Tako da i u Matici ćemo organizovati razne programe. Već sad u subotu imamo jednu divnu predstavu Luke Piljagića, u adaptaciji režije Luke Piljagića, poznatog našeg glumca. To je jedan faktički performans, multimedijalni performans, David i ja po režiji Predraga Kocića, Jazavac pred sudom. Petra Kocića, Jazavac pred sudom, da. Gdje uskoro idete još, se zna, u inostranstvo? Pa imat ćemo sada Dane srpske kulture u Puli, ići ćemo u Mađarsku, sada nam je predstoji jedno, također jedan veliki projekat, to je 10. umjetnička kolonija u Krčedinu, u junu koja se održava, to je, mislim, 10. po redu jubilarna, jer svake godine je sve uspešnije i uspešnije, sve viđenije i viđenija. Prošle godine na koloniji, recimo, otvorio je Matija Bećković, koji je izjavio da to što rade braća Jakšići za Srbiju, možda ni država toliko ne ulaže u kulturu, kao što su oni, jel te, uspeli da podignu i da prezentuju kulturu na najbolji mogući način. Aleksandra, koliko je teško mladim autorima, mladim piscima, da dođu do vas i da uopšte objave svoje delo? Pa znate kako? Kada se potraže na Facebooku, na mailu. Pa nije kako teško u suštini. U suštini oni pošalju svoje rukopise od rukopisa. U stvari to sve zavisi od umetnika od umetnika. Ako mi imamo umetnika koji zaista želi da prezentuje to svoje delo, želi da stane iza njega i da kaže da spreman sam da to moje delo zaživi, stojim iza toga i svestan sam da sam napisao nešto dobro, ljudi u izdavačkoj kući Arte to prepoznaju, pročitaju rukopis, kontaktiraju mladog autora i onda kreće saradnja. Mi imamo zaista dobru saradnju sa svim medijima, pa i sa TV Stara Pazova, ali sa svim medijima u Srbiji, tako da nekako imamo šanse da potenciramo te mlade ljude i da im dajemo šansu, kako u književnosti, tako recimo i u muzici. Mi smo ove godine održali 3. po redu Cannes Fest. To je međunarodni festival kant autora, tako da je bio jako posjećen, da dolazili su nam gosti iz inostranstva i učestvovali gosti iz inostranstva, tako da zaista se trudimo da tu kultura da bude sveobuhvatna, kako i umjetnička, tako da, da. Knjigu koju držite u ruci, to je zbirka pesama. To je tako, zbirka pesama, Arte stih, broj 4, tako da ovdje su zastupljeni preko 300 umjetnika i 150 zemalja. Kada ćemo moći vašu knjigu da... Pa uskoro. Ja radim još uvijek na tome, tako je. Zato, mislim, ja imam šanse da izdam kad hoću u suštini, samo što se ja to dvoumim, prva knjiga i sad da li će to da budu kratke priče se i da li ipak pesme, jer prosto kad je knjiga prvenac uvijek je i najdraža i najviše se voli. I onda ja to prosto ostavljam sebi dovoljno prostora da napišem možda još nešto zrelije, nešto zanimljivije, nešto drugo. Pa eto, bit će. Hoćete nešto možda i naslikati za svoju knjigu? Pa hoću, pošto se bavim i slikarstvom, da kažem, u slobodno vreme. Učim još uvek, ali da kažem, kad postoji ta ljubav, onda je sve drugo lakše. Tako da verovatno će biti tu neke ilustracije, tako da bit će onako prava moja knjiga i s ilustracijama i sa pesmama i mislim da će da bude baš onako ponosna. Hoćemo da čujemo još nešto. Da, čućemo još jednu kraću pesmu. Molim vas, kada budete objavili, da dođete i da prezentujemo. Naravno, da čujemo šta će to u stvari biti. Tako je. Pa znate kako, evo sad radim u stvari, da otkrijem jedan delić, da li će to da bude možda ipak za decu prva knjiga, pošto ja eto obožavam decu i obožavam da sarađujem sa tim nekim malim ljudima koji ne umeju da vas lažu. Oni su iskreni, ili im se sviđa, ili im se ne sviđa kako ste napisali. Tako da eto, možda se dvomim da napišem tu prvu knjigu za decu, o jednom zanimljivom njihovom svetu gdje će se svi prepoznati, kako mladi, tako i stari, ali neću da otkrivam više, tako da vidjet ćemo. Mislim, bit će mi čast da dođem, eto, ovdje premijerno da pročitam nešto. A ova pesma se zove Sanjivi stih. Taj neuhvaćeni, nenapisani, sanjivi stih. Poput nerođenog čeda, osjećaj ljubavi probudio je i nestao još tiše. U ambis misli skovitlao se. Ostavljajući tup, gotovo opipljiv osjećaj postojanja i nestajanja. Jednim kratkim uzdahom, a imala sam ga dovoljno dugo, da me okrzne svojom beskonačnom lepotom, drevnom mudrošću, da zajapim u grlu, u duši, na tijelu, na rukama. Sve dok nije ispario, ostavljajući pustoš.
Aleksandra, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vam. Pozdrav na poklonu. Pozdrav porodici Jakšić. Hvala. Ono što je nama tu najbliže, to je Krčedin. Jeste, Krčedin. Pa ćemo se uskoro tako, i tako tamo vidjeti. Družit ćemo se. Sve najbolje. Hvala. Ja sam Ana Očovajova, pazovska naivna slikarka. Leći emisiju Ritme pazove. Malo ćemo, poštovani gledalci, do Banovaca. Nikša Pavić, moj vaš gost. Udruženje građana, dobro mi došli. Hvala, bolje vas našao. Kako je u Banovcima, sve je lepše? Recite mi, je li plaža spremna za pa, biće, još je rano biće, za kupanje? Da, naravno, u periodu bit će svakako, ali lepo je, dešava se nešto, tako da to je najbitnije. Jeste svake godine plaža sređuje, pesak se donosi ili tako? Da, naravno, da, na Veneciji dole onaj potez, to je neko omiljeno mesto, Banovčano, tako da, uz neke bazene, ove naše lokalne i to, ali Venecija uvijek omiljena. Dobro, ima još dosta toga, da, što ćemo i pomenuti. Naravno. Prva manifestacija koja nas očekuje, to je sad prvog. Tako je, 1. april od 11 časova, to je Banovački dečji dan. Manifestacija koja je prošle godine organizovana, bila je izuzetno posećena. To smo odlučili, ajde da kažemo, da bude tradicionalna manifestacija. Znači, promocija jednih tradicionalnih običaja, pesme, igre, znači svega onoga što je deci zanimljivo. Mi to prikažemo na jednom moizlom programu na Bini i to izgleda zaista lepo. Dobro, da. Kasnije je igrok koncert, je li tako? Tako je, to smo došli na ideju, ajde kažem, u zadnjih mjesec dana. Novo, tako da, je. Nije bilo prošle nije, godine. Nije bilo za malo stariju populaciju i za to nešto, neko vrijeme da se vratimo u 80. 90. Jedan a band, ko će svirati? Band iz Beograda, Party Animals, koji je svirao već u Banovcima u jednom pubu. Tako da, eto, to je sjajna prilika da čujemo nešto izuzetno dobro, da kažem. Rock, pop, saksofon, gitare, znači zaista sve kompletno dobro. Koliko će trajati koncert? Od 20 do 24? Da, prilike 4 sata uz neku malu pauzu. Cijel taj prostor je osmišljen kao neki kafe, pub na otvorenom. Znači uz neke svijeće i to osvjetljenje, zaista to lepo da izgleda. To negdje u centru, gdje će to tako biti? Tako je, na istom prostoru. Sve isto? Mi to planiramo u dva sata. Pa pričali, tako? Tako je, da. Kao i uvek. Tako je, u školskoj ulici. Da nekako je ta ulica? Pa najidealnije, da kažemo. Znači mi je zatvorimo i to je prostor gdje deca se osjećaju sigurno, roditelji isto s njima. Uveče isto tako ne smetamo nikom, komšijama također, škola je tu blizu, koju koristimo i kao neki objekat kao za slučionice i tako dalje za tu decu koja učestvuju u programu. Dobro, potom ništa do 20. maja. Tako je, do 20. maja. Evo sad ekskluzivno da najavimo, to je Srem u srcu i koncert Garavog sokaka kao i prošle godine. Znači, evo prvi saznajete tu informaciju. Od 20 časova je koncerta, tokom celog dana je ta, da kažemo, manifestacija kao i prošle godine. Znači, tradicionalni običaj, kulturno-umjetnička društva, neka hrana, nešto tradicionalno iz Srbije i Srema, da kažem. To je najbitnije. Potom konobari da se pripreme. Tako je, i ove godine to je po treći put. Mislim da je prošle godine žena pobedila, ako se ne varam. Tako je, Katarina Grevović je pobedila. Dve devojke su tačnije pobedile u izboru za misije. Milica Kabar pobedila, tako da eto, to je isto jedna zanimljiva manifestacija koja okupi jedno 20-25 takmičara. A kakve su propozicije? Bitno je da su konobari, ili tako? Pa bitno je da su konobari u principu da rade već negde. To je ono da ne bude baš da se ne razumeju taj posao, pošto je zaista bitna veština i bitno je da to donesu, da iznesu kako treba. Jel? Znači da se napuni ta voda do određene količine i sve je naravno bezbedno. I ove godine, znači, plastične čaše, tacna, sve je to organizovano na jednom zavidnom nivou, ostalom, vidjet ćete i ove godine to kako izgleda. Potom bučka, prošla godina bila uspešna, pa doduše nešto je bilo udruženje građana, sa vodom. Da, naše udruženje građana prvi put ove godine učestvuje u samoj organizaciji. Mi smo prihvatili taj izazov, iako, kažem, nismo u prethodne dve godine bili u toj organizaciji. Pokušat ćemo naravno da prošle to izgleda. Prošle godine je bilo sasvim korektno. Da, pokušat ćemo da bude bar identično, ako ne i bolje. Hoće biti na isto mjesto da kao i prošle godine. To smo još u pregovorima, znači još sa, nismo, da. Da, eto, sa to je gospodom restorana. Potom opet 26. avgusta koncert. Pa da, poprok veče, ajde da kažemo, u
još se razmišljamo da u samoj trci konobara da to napravimo, pošto nije samo trka konobara, znači tu imamo takmičenje s przom ispijanju piva, takmičenje kuvanju riblje čorbe i da to veče samo napravimo rock pop, znači veče. Da to bude u jednom danu. A sad vidjet ćemo ovaj, naravno šta kako, možda i tu bude neka manifestacija tokom dana, ali to je još ovaj, datum je najbitniji što su određeni, ali vidjet ćemo naravno u periodu, znači kako šta, koji bend i tako dalje. Znamo da nije lako sve to organizovati, nije. Kako vama polazi za rukom? Pa same pripreme za neku manifestaciju traju praktično mjesec dana, znači mi smo evo par dana pred manifestaciju završili 95%, praktično ovaj, ostale su neke sitnice oko same dekoracije prostora, eto to je ovaj, imamo tu naravno momke koji nam pomažu na sam dan manifestacije, koji to sve postavljaju, ali praktično ovaj, uspemo sve da završimo, to je najbitnije. Ovaj. Odvidim i organizatori Ekoban, tako opština je. Stara Pazova, mesna zajednica i centar za kulturu. Tako je. Oni lepo, stali su za vas pomogli, tu su i prijatelji manifestacije, mislim, tako lepa ste imena. Tako je, da. Svake godine uspemo. Mislim da prijatelji naših manifestacija to prepoznaju na neki način, ovaj, naš trud, rad i zaista kad okupite, prošle godine to bilo nekih 5000 posetilaca na našim manifestacijama, ove godine da, se nadamo ne samo i više. Banovci, nego i tako je, da, imali smo, okolne opštine. Upravo, imali smo ljude iz Pančeva koji su bili oduševljeni ovaj, koncertom, tu su bili iz Indije ljudi, znači zaista Zemun, sve je to povezano, Surčin, tako da... Ovaj... Multinacionalno. Da. Svetska, što bi rekli. Tako je, da. Niša, hvala lepo što ste bili moj gost. Hvala vam. Prijatelji, mi svi vas pozdravljaju. Pozdravite vaše kolege, drugare koji učestvuju u organizaciji. Hoću, naravno. I eto predlog da ovaj, pozovemo gledaoce da dođu. Znači, upravo, već prvog... Prvog aprila, časova, tako je, od 11 do 18, pa potom od 20 do 20. Tako, ja sam ovdje spremio za vas, ovaj, to su znači, majice koje smo radili ove godine za manifestaciju, znači sa logom našeg udruženja i logom Banovačkog kulturnog leta, ovaj, kao i ovdje šolju, isto tako za gledalce koje se jave, ovaj, eto dve večere u restoranu Priča ispred kog se to i organizuje. Lepo, 310.011, poštovani gledalci, da uživate u priču. Tako je, jednostavno lepo... dođu tamo, lepo se opuste, porodična atmosfera. Porodičan ambijent, gospodin Sava to da, Slavko, da. Da, ovo zaista, eto i on je jedan inicijator ovog samog udruženja i nadam se i ove godine će to izgledati zaista kako treba. Eto, pozivam i vas, gledalce i eto, prilike da se družimo ovaj, celo leto, što bi se rekao. Hvala lepo i za najbolje. Hvala vam. Ja sam Natalija Sknepnik-Avramović, pisac za decu. Čitajte moje knjige i uživajte u njima i gledajte u Ritmu Pazove. Nataša Ivanović, poštovani gledalci, moja je vaša gošća. Dobro mi došli. Hvala vam, bolje vas našla. Pravite izuzetne kolače, torte nema, ali to je torta je po potrebi može da jeste, se da. Poruči. Ranije sam pravila, ali opet ako se neko javi sa nekom željom, gledam da im izađemo susret i prosto da se ovdje dogovorimo i da napravim tako nešto. Nešto drugo ste završili i drugo vam je nešto zanimanje. Otkuda interesovanje onda za kolače? Pa, od uvek sam voljela da pravim kolača i da jedem također. Smatram da neko ko pravi kolače prosto voli to da radi između ostalo što voli, što je sladokusac u stvari. Tako da ovaj, i nekom je baš lep, kreativan, razne neke varijacije postoje, mogu da se kombinuju ukusi, dekoracija i to. Tako da ovaj, svakako je kreativno, opet i lepo. Po struci ste? Andragog sam, ovaj, zapravo budući andragog, završavam andragogiju, to je inače obrazovanje odraslih, to je smjer na Filozofskom fakultetu u Beogradu. To je nešto novo, ili tako? Par godina samo postoji? Ne, postoji ne baš par godina. Postoji, mislim, relativno je mlada nauka, ali odnos recimo na psihologiju, pedagogiju i to, ali ovaj, imaće lepo, zapravo ima lepo budućnost. Na zapadu je već, onako da kažem, razvijeno. Koliko mi je ostalo još ispita? Još tri ispita imam. Još tri ispita? Da, još tri. To je malo, mislim, ali kažu da, ovaj, pošto... Jeste kad ostavili tri najteža? Pa tako nekako, da, i odneš diplomski, ali kažu tako kada se dođe pred kraj, to onako nekako kao da najduže traje. Cupcake koji,
zanimljivo, interesantno. Da, naziv smo smislili Moj momak i ja, inače, da obično ljudi pitaju. Jel'a momak pomaže? Pomaže, on je zapravo zadužen za tehnički deo cijele ove priče, u smislu on pravi fotografije i sređuje ih, da, to sam rekla. Pozdravljamo ga, odlične su fotografije. Da, hvala vam. Inače, da, smislili smo naziv zajedno. I nekako nam je, u početku mi je bio prvo smešan, a posle nam se svidio, zapravo odlučili smo da ga zadržimo, zato što je nekako drugačiji. Inače, da li da objasnim? Kažete to. Kako je nastao, u smislu od make, pa smo, mislim, onako, to je neka naša interna šala, kad nešto, na primjer, spremamo šta to makeuješ i to, pa onda bake, kao pravljenje kolača, šta to bakeuješ i onda smo kao cupcake i tako je nastalo cupcake. Dobro, evo, šta ste nam ovdje sve donijeli, medenjake? Da, donijela sam medenjake i donijela sam cupcake-ove, ovo su konkretno čokoladni sa pomorandžom i čokoladnim filom. Kako birate sastav, mislim, milion toga, toliko toga puno. Jeste, pa ne znam, mislim, zavisno od raspoloženja, opet dosta istražujem i inače ja volim sve što je slatko, bukvalno nekako volim najviše voćne ukuse, ali gledam da onako, da bude i šaroliko opet, da ne bude, volim da kombinujem čudne ukuse, recimo, baš sam skoro pravila cupcake sa Earl Grey čajem, to je onaj crni čaj sa ukusom bergamota, onda recimo kombinacija čokolade i tamnog piva, poput Guinness se isto jako lepa kombinacija, tako da to volim da kombinujem čudne neke sastojke. A kakav je ukus svega toga? Sa Guinness pivom, pa pošto je samo Guinness pivo onako ima neki ukus onako na žitarice i slatkasto je, odlično ide sa crnom čokoladom, tako da se onako baš upotpunjuju ukusi. I od ozgo ide recimo fil od krem sira i onda tako kad se dekoriže, pošto je on taman kad se ispeče, kao tamno pivo, onako je brown i od ozgo ide beli fil, baš delo onako kao... A mogu li i slani da budu? Mogu. Uglavnom pravim slatke. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu, jeste, ili tako? Da, cupcake-u i isto na Instagramu imamo, zapravo imam profil, da kažem. Tako da mogu i da poruče. Jeste, da, preko poruke. I tamo ima i broj telefona, tako da... Radite i dostavu? Da, dostavu i po dogovoru možemo i da se nađemo sa prosto osobom koja je poručila negdje u gradu ili da oni dođu po to. A recite mi, kako ide kod tog dogovora? Je li oni imaju neke svoje želje koje vi možete? Pa da, imaju. Uglavnom mi pišu, pitaju me, baš sam isto skoro imala jednu devojku, pisala mi je da pitala me da li mogu napravim dekoraciju u obliku kaktusa, tako da dogovaramo se i oni isto daju neke predloge, čak mi inspirišu na neki način, tako da eto, to su lepi izazovi. Sastav je najboljeg kvaliteta, jeste, trudite da. Se. Da, trudim se da koristim najkvalitetnije sastojke, naprimjer, ne stavljam margarin, nego puter u testo, također isto kakao je jako bitno da bude kvalitetan, da ne bude neki loši kvalitet, da kažem, isto čokolada, nikako krem table, zato što se zapravo svi sastojci koje ubacujemo odražavaju na sam gotov proizvod i zašto bismo, na primjer, stavljali nešto što je loši kvaliteta, svakako će se odraziti lošije na ukus, a nam je bitno da kolač bude ukusan i da prosto uživamo u njemu. Prisutni ste na bazarima, sajmovi, rukotvorina. Jeste, da, bila sam sad baš relativno skoro, pre nekih mjesec dana u Crnoj Ovci, tamo na Dorćolu. Tamo sam, povodom Dan zaljubljenih je bio organizovan taj kao bazar prodajni. Bilo je dosta izlagača, ja sam isto došla i lepo je tako bilo. Tako da prisutna sam i tu, mislim... Je li to zbog dana ili ste vi bili zaljubljeni pa onda ste i došli? Jeste zaljubljeni? Jesam. Pa ste spojili onako sve zajedno? Pa jeste, da, sve zajedno. Dobro, znači možemo da poručimo, posjetimo Facebook stranicu. Je li vas pitaju nešto u inbox? Je li šalju neka pitanja? Je li imaju neke želje? Pa ne, uglavnom, mislim, većina žena, muškaraca? Devojke su uglavnom i žene, da, mislim, ženska populacija, ali sad pitanja su isključivo vezane za poručbine i to. Pitaju mi za torte, za kolače, za medenjake, baš tad, pošto sam i oko nove godine isto bila angažovana, pravila sam razne tako medenjake, dekoracije novogodišnje i božićne, tad je onako baš bilo dosta poručbina i onda dolazile su im ideje, baš sam isto drugarici jedne za njenog momka pravila, pošto on jako voli Nutelu, pa je bio medenjak u obliku teglice Nutela, onda sam tako, tako da eto, pitanje su uglavnom vezane za to. I oko cena se dogovarate? Da, dogovaramo, tako je. Da. Zavisi od sastava? Zavisi od sastava i koliko je uopšte složeno, recimo ako je neka figurica od fondana na cupcake-u, malo složenija, poput neke životinjice koja ima kapu ili tako nešto, tu je potrebno i više vremena prosto sve to oblikovati, pošto ja pravim i fondan i bojim i onda tako oblikujem, tako da što više vremena potrebno prosto, naravno cena je varijabilna, zapravo dogovaramo se.
Cupcake-ovat ćemo, ili tako, ako hoćemo. Izvolite, prijatelji, naše emisije vas pozdravljaju. A sad mi moramo malo i poslije probati, malo se poslužiti. Želim vam puno uspeha, budite kreativni. Pa zašto neko i dinar i zaradite, ali pre svega završite fakultet i nađite sebi posao, lako ćete vi posle sa dečkom, odnosno prvostavnim budućim suprugom praviti ove specijalitete. Hvala lepo. Ja sam Živan Pašić, šumar iz Čortačke šume u Nacionalnom parku. Čuvajte prirodu, uživajte u njoj i gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o modi, jednom lepom časopisu koji možete posetiti. Danka Karović, moja i vaša gošća, dobro mi došli. Hvala na pozivu, bolje vas našla. Lepi ste kao i uvek. Hvala. Dotoreni kao i uvek. Za to je zaslužena također Danka. Da, naravno. Vaša kolekcija. Evo odmah da kažemo ovo pored vas. Šta ste mi to doneli? Evo, donela sam jednu kreaciju baš da vidite ovako, jer drugačije kada pričam, a to je ipak nešto što treba da se vidi da bi se doživjelo. Na pravi način, ovdje jedna haljina u svoj komplet bluza i suknja koja može da se nosi odvojeno, tako da je jako praktično. To je nešto svečano, ali? Da, tako? Svečano je. Kakav je to materijal, šta je to? Za večanje, pa to je til. Til ružice su napravljene i kažem, može da se nosi i odvojeno u boji lavande koju ja inače jako puno volim. Dobro, vi volite i crno-belo, ali dobro. Da, volim i crno-belo, ali navijem za Partizan. I može da se nosi, recimo sad za mature je jako praktična, ili za svadbe. Ovo gore ovako čak ide? Da. Čak se, takvi modeli se verovatno ne traži i za svadbe. Za mlade ovako vole da se presvuku posle, recimo, venčanice, glavne haljine, da obuku neku haljinu. Dobro, pretpostavljam da to kao što i vidite, ide neka majica i prstuče, tako da je to sasvim tako pristojno, ili tako? Da, svakako treba da se nosi nešto u boji kože. Imala sam i treći deo tog kompleta, belu majicu, koju nisam ponela zato što je lutka dekorativna. Dobro, evo, vi ste tu, pa tako treba. Da, pa da. Danka, evo da najavimo i Fashion Magazine koji ste osnovali 8. februara, tako, na vaš rođendan. Da, na moj rođendan. Odlučila sam po povratku iz Francuske, tamo sam se inspirisala i družila sam se sa ljudima ovako koji dosta su ostvareni u svojim poslovima koje vole i strastveno rade to što vole i posmatrala sam kako sve to funkcioniše. I tako puno inspiracije sam došla ovdje i odlučila da za svoj rođendan plasiram ja svoj prosti izvor medija koji je danas neophodan, naročito u mom poslu, i žela sam da spojim modu, mada magazin obrađuje i teme putovanja, lifestyle. Uvek predstavim neku zanimljivu ličnost u magazinu. Inače, magazin je internacionalni, tako da je na engleskom jeziku sve da ljudi u svetu mogu da čitaju. Fashion? Fashion Passport magazin, da. Mogu pogledati na Facebooku? Da, na sajtu također, www.fashionpassportmagazin.com. Dobro, najavljujemo i reviju na kojoj ćete vi učestvovati. Da, sada baš juče sam imala sastanak povodom toga, Prom Queen projekat. Nikola Kočić je glavni organizator koji to sve jako lepo vodi. Imala sam prilike da sarađujem sa njim prošle godine u okviru iste manifestacije, tako da 19. aprila će to biti u Tržni centar stadion. Da, tamo će biti održana ta revija. Biće još 5 naših dizajnera otprilike i ja također, tako da očekujemo da će biti lepo. Namijenjeno maturantkinjama, inače, revija. A, da, pred mature. Da, pred mature, tako da je stvarno lep program odabran samo za maturantkinje. Jer se svake godine tamo odamenja kada su devojke i kada je matura u pitanju, ili je to nekako standardno kratka ili duga haljina ili recimo pantalone? Jer to zavisi od devojke ili? Zavisi, menja se jako. Recimo, zanimljiv podatak je da su prošle godine najviše tražili venčanice. Čak u salonima venčanica su kupovale haljine, to želeli su da budu malo ekstravagantnije. I uglavnom prate ove poznate ličnosti svetske sa crvenog tepiha, tako da negde one najviše utice imaju na to šta će se nositi na maturama. Tako da mi dođu sa nekom fotografijom, recimo velike zvezde sa crvenog tepiha, i kao da žele da izgledaju kao ona, da imaju isti styling. Jadni roditelji, ali dobro, šta da radimo, pogotovo kada su devojke u pitanju, to su stvarno cifre. Muškarcima je lakše. Izuzetno, devojke toliko, mislim, od kozmetičkih salona do frizera, da ne pričamo o... Nokti. Dobar Danka, što nas očekuje? Vi ste, evo, računali smo, 9 godina imate svoj modni brand. Da, 9 godina već radim bez prestanka, opstajem, samo to radimo, zaista sam uporna i ne gledam prepreke, nego idem dalje, imam svoj cilj i nekako verujem da se kvalitetno stvarno može dostići
I baš sam razmišljala malo pre, pošto sam bila kod vas u emisiji pre dve godine, da li bi Danka od pre dve godine bila zadovoljna na ovu Danku sad posle dve godine? Vidit ćemo. Da, zato što sam ostvarila. Prošli put smo baš pričali o mojim snovima vezanim za Francusku, a evo te snove sam sad ostvarila na neki način, imala sam reviju u Francuskoj krajem protekle godine. Tako da, eto, to je isto nešto lepo i velika stvar koju sam uradila, da kažem od onda, od onog puta kad smo se posljednji put. Tako je, bravo. Vi kao modni kritičar, jel vas pitaju kako da se obuku? Evo recimo, šta biste rekli, jesam ja promašio ili nisam promašio? Dobro, ja sad ili... moram da kažem da sam namestila tako, da me ne biste isterali odavde. Ne, pa, super, ovo je casual varijanta, znači super, sivo i crno, šta biste, inače šta? Jako nosi, meni se isto privatno jako dopada. Šta biste izbacili, možda majica nevako ili košulja? Ne, meni ili... se to sviđa, casual, da, baš mi se dopada za dnevnu varijantu, naročito majica, a uveče samo zamenite, obučite košulju, crnu, belu. Svakako muškarcima je lakše. Devojke preteruju, su mnogo razgolićene. Je li to neki trend ili ne treba žena da bude? Ili treba pristojno da bude obučena? Ne treba, znači... Ili ako ja je već smatram, ovako, kao što ste vi rekli, da, ispod da ide da, neka majica i da je to sasvim pristojnije. Ja smatram da žena treba da bude pre svega dama, ali da mora da ima jednu dozu, da kažem, provokacije, ali one suptilne. Ne, evo, recimo, ja sam sada obukla ovu bluzu koja je na izgled kao da je na goloj koži. I ona je možda u tom smislu provokativna, ali je zatvorena skroz i ima majicu ispod, tako da ništa se zaista ne vidi. Šta ćemo vidjeti, duše, ne morate baš sada otkrijete na reviji koju pripremate, je li nešto novo ste pripremili, da, hoće biti nešto svečano, hoće da, biti nešto da, paradno, svega, radno? Ja nekako se trudim da obuhvatim sve ukuse, da zadovoljim, tako da sam pripremila baš dosta iznenađenja. Danka, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala. Pozivamo gledalce da prate, izvolite, hvala, da gledalce prate vašu Facebook stranicu Danka i Fashion. Da, Fashion Passport magazin i Danka Karović na Instagramu i na Facebooku. Jel kritikujete vi ili kritikuju vas? Jel uopšte imate takav običaj da ja, da nekako, ste možda profesionalno opterećeni ili već kako pa da kažete pa sad to da. Nije lepo što si obukla ili obukao ili možda bi mogla drugačije. Osetim da li treba da se mešam u to ili ne, a mene mama dosta ovako kritikuje. Povukli ste korene od majke. Da, moja mama isto dizajnirala nekad, imala je svoj butik i svoje kreacije. A da se nervira kada se neko obuče malo neukusno ili kad ne usaglasite boje? Ili... Pa nije da me nervira, nekako ja uglavnom osobu gledam u oči i neke druge kvalitete cenim, ali kad vidim da je neukus, tipa baš to što smo pričali, da neko razgolićem previše, ne znam, mislim da taj neukus i taj trend uopšte, to se totalno kosi sa mojom estetikom. Da mislim da ipak treba da postoji svijest i neka modna pismenost. Muškarac koji vam prilazi treba da bude. Lepo bučen, u trenerci nikako. Poželjno je. Odnosno ako ste negde na provodu. Dobro, to je sve podložno promenama, tako da samo da se prepusti meni. Hoće li vas poslušati? Ili vas već sluša? Sve iz ljubavi. Pa dobro, trenutno sam sama. Posvećena sam karijeri, ali do sadašnje iskustvo koje sam imala, pa slušali su me, da. Da, moram. To je dobro. Da. Danka, hvala lepo, srećno na, hvala na reviji i hvala. Dođite mi opet. Da, i vi dođite na reviju. Hoću, hvala lepo. Hvala. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, holivudski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11 594. Salon lepote Mimi. Ljubav je kao rat. Započinješ kad želiš, a napuštaš kada izmogneš.
U sledećoj emisiji 6. aprila pričamo o modi, prilistavaćemo i magazin, o vinu i novoj knjizi o psima. Ljubav je poezija osjećanja. Zdravi bili, uzdravlje nas gledali. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.